Pa evo sad dolazimo na onaj deo današnjeg dana gde ćemo uživo razgovarati o nekim zanimljivim temama, o nekim važnim temama i evo već po ovom prvom predavanju deluje da dosta toga ćemo moći i da dodirnemo kroz naše priče. I evo ja ću vam prvo predstaviti ove divne dame koje se nalaze sa moje leve strane, prosto da znate ko će sa mnom danas razgovarati na temu inspirativni lideri današnjice. Silvana Tričković, dokazani lider u oblasti finansija i menadžmenta sa preko 2 decenije iskustva u strateškom vođenju i unapređenju poslovanja uglednih kompanija. Tokom karijere je bila na ključnim rukovodećim pozicijama u renomiranim kompanijama. Danas je na poziciji CFO Porsche Finance Group Srbija, gde svojim zalaganjem i stručnošću doprinosi strateškom rastu i izuzetnim poslovnim rezultatima kompanije. Porsche Finance Group posluje na tržištima Srbije, Crne Gore, Severne Makedonije, Albanije i Bosne i Hercegovine, pružajući usluge finansiranja, posredovanju, osiguranju i održavanju vozila. Veruje da su podela znanja i iskustva ključne za razvoj budućih lidera i da su mentori od suštinskog značaja za profesionalno sazrevanje mladih talenata. Svoj doprinos ovom procesu daje kao predavač na profesionalno razvojnim programima koje organizuje Porsche Holding. Ovo ste svašta nešto mogli da nađete na LinkedInu, a ja vam sada kažem ko je stvarno Silvana. Ona je strastvena ljubiteljka hrane, ali ne voli da kuva. Radi i uživa u ukusima koji drugi pripreme. Ipak, rado pomaže u kuhinji, dodaje sastojke i začine i na kraju najbolje servira, kao neka vrsta asistenta koji unosi šarenilo u proces. Možda je to i metafora za liderstvo, kako kaže, znaš šta želiš, ali doprinosiš na svoj način timskom duhu. Inače, obožava svoju Dalmaciju, pa pored rock muzike koja od uvek odzvanja ušima, često se nađe u situaciji da sluša klape. Taj spoj energije i tradicije inspiriše. Voli jogu, dobru knjigu, isključivo u tvrdom povezu i miris kafe, sve što donosi balans i trenutke za razmišljanje. Dakle, Silvana. Tanja Glišin, članica izvršnog odbora Raiffeisen banke, zadužena za poslovanje sa privredom i na tu dužnost je stupila 1. jula 2024. godine. Nakon skoro 3 decenije iskustva u poslovanju sa privredom. Oslanjajući se u sprovođenju strateških ciljeva, na davanju šanse i zapošljavanju talentovanih mladih ljudi, inicirala je pokretanje programa Pokreni svoju karijeru za studente Ekonomskog fakulteta i Fakulteta organizacionih nauka. Program je koncipiran tako da najbolji od najboljih studenata koji su prošli 30-nedeljnu praksu budu zaposleni u Raiffeisen banci. Tokom čitave karijere stručnost potvrđuje kontinuitetom i izvrsnošću u postizanju postavljenih ciljeva, vođenju uspešnih timova, upravljanju odnosima, akviziciji klijenata, prodaji proizvoda, uvek stavljajući klijenta u prvi plan. A Tanja trudi se da kreira život po svojoj meri, kao i da suštinski bude prisutna u sopstvenom životu, balansirajući različite životne uloge. Voli da bude sa ljudima do kojih joj je stalo, uživa da se povremeno osami, provede vreme u introspekciji i čitanju. Najviše joj prija rekreacija, kada je u prirodi, bilo da je trčanje, biciklizam ili skijanje, da slobodno vreme i hobije izmakne iz standardnog poslovnog okruženja i da se otvori za drugačije uvide i perspektive ljudi van korporacijskog miljeja. To je Tanja. I negde na programu ste verovatno videli ime Tamara, međutim Tamara danas nije sa nama je Nataša Stojkić. Ona je diplomirani inženjer elektrotehnike koja se oprobala radeći u nevladinom i vladinom sektoru kao preduzetnica inspirisana roditeljstvom, iskustila je rad u domenu telekomunikacije u američkoj i sada evropskoj korporaciji u prodaji i nabavci u regiji Balkana i sada severne i centralne Evrope. Imala je jedno kompletno i jedno za malo iskustvo sporazumnog prekidanja radnog odnosa usled kompanijske transformacije koje su je naučile skromnosti, istrajnosti i poverenju. Na dugom i raskošnom putovanju od uljeza, onaj čuveni imposter sindrom o kome toliko pričamo, i control freaka, do liderke koja nastoji da bude svesno prisutna, aktivno sluša i kreira atmosferu poverenja i prostor za kvalitetno povezivanje i razmenu, uzajamnu podršku i razvoj.
sa zahvalnošću je prihvatila da bude članica upravnog odbora kompanije Ericsson Norveška. Nataša je dugogodišnja i strastvena joga praktičarka i instruktorka joge. Voli da igra, od folklora preko klabinga do svesnog plesanja koji sama vodi, podržavajući žene da se bolje povežu sa svojim telom i svojom pravom prirodom. Istražuje načine da u korporativnom okruženju biva i radi u skladu sa svojom ženskom prirodom. Nataša. I sada nije bilo teško primetiti da ove godine imamo jedan ženski panel. Nije bilo skroz namerno, ali da kažem nije bilo baš ni skroz slučajno. Jer nekako u ovo vreme, kada pričamo i na ovom prvom predavanju smo baš imali priliku da čujemo kako se oslanjamo na taj human-centric i kako se uzdamo u moral i etičnost i empatiju i ljudskost i onda moguće da ste u poslednje vreme često imali priliku da se sretnete sa onim ženskim i muškim principom u poslovanju. I sad ovde ne pričamo o feminizmu, to vam je jasno, jer svi mi imamo animu i animusa i svi mi imamo i ženski i muški deo principa u sebi i nekako je važno da razumemo da ono kako smo poslovali i vodili i gradili i kreirali od Drugog svetskog rata pa na ovamo, dosta je podrazumevao taj muški princip, fokus na cilj, ambicija, racio, akcija i tako dalje. A u poslednje vreme primećujete da se često pominju empatija, intuicija, kreativnost, inovativnost. Dakle, to su ženski principi i svaka žena u sebi ima i ženski i muški princip i svaki muškarac u sebi ima i ženski i muški princip. Samo je pitanje koliko ga gajimo, koliko smo ga svesni, koliko mu dajemo prostora. I evo baš na prvom predavanju smo razumeli koliko će ovi delovi ženskog principa u svima nama biti važni, baš da ne dođe do tih zloupotreba AI-a i svih novih tehnologija koje su tu da nam pomognu, da ih integrišemo, a s druge strane mogu da se zloupotrebe pa da služe samo za pravljenje tog nekog profita. Ono što želim da vam kažem je da u toku našeg razgovora povremeno će se pojavljivati jedan QR kod ovde iznad nas, možda se već pojavio, možete da ga skenirate i da postavljate pitanja, a negde pred kraj panela pogledat ćemo koja su pitanja stigla, pa ću ja onako pročitati neka, eto da imamo priliku i da odgovorimo na pitanje iz publike. I negde, ajde već kad je ovakav uvod i kada sam ovako ovo sve ispričala, prvo pitanje je baš ono kako se danas vodi, ovaj današnji način, koliko je adekvatan i kako se vi snalazite u onome kako bi trebalo, a kako osjećamo da želimo, a kako neke nove generacije traže, a kako brzo promenljivi, nesigurni svet od nas traži, znači kako izgleda današnje liderstvo? Prosto, kako to u vašem svetu izgleda? Evo, možemo, Silvana, krenemo od vas, pa polako. Pa dobro, hvala Mirjana na ovim divnim rečima, uvodnim rečima. Stvarno mislim da smo prvo nas tri uživali u ovom predstavljanju i mislim da ćemo imati jednu lepu diskusiju o liderstvu među ženama. Ja stvarno mislim da mi živimo i svesni smo toga da živimo u jednom dinamičnom okruženju, da se tako puno stvari menja i u društvu i u politici pa i u biznisu. I da meni nekako naša realnost danas sve više liči na eksperiment nego na puki Excel gde vi u formulu ubacite određene parametre i uvek dobijete precizan rezultat. I u takvom okruženju stvarno mislim da svi imamo izazove i naši zaposleni i mi kao lideri ili menadžeri imamo svoje izazove. Nekako mi se čini da mi polako, ali sigurno izlazimo iz opcije liderstva koje podrazumeva kontroliši i upravljaj u jednu opciju koja podrazumeva prilagodi se, osluškuj svoj tim i osnaži svoj tim. Prosto je davno prošlo vreme kada lideri imaju odgovore
ja stvarno mislim da lideri treba da postave prava pitanja i da to sada treba tako da izgleda. Mi se u našoj grupaciji stvarno trudimo da nekako razvijemo sredinu i osnažimo ljude sa nekom dobrom energijom unutar tima koje je daleko iznad pukog hijerarhijskog. I ja stvarno mislim da kada imate sredinu u kojoj su ljudi sigurni, u kojoj su procesi jasni, u kojoj ljudi znaju potencijalno svoj razvojni put i kada imate jedan profesionalni respekt prema zaposlenom, koji, što se mene tiče, mnogo bitniji od nekako u ovom periodu isforsirane familijarnosti, onda se dešava magija. I ja stvarno mislim da su to ključne stvari. Da, ova reč magija nekako, Nataša kada je došla, kada smo se skupila ovde sad u pauzi, kaže, ćemo sada da pravimo magiju. Tako da, eto, nekako bez nekog dogovaranja, ali izgleda nam je malo magije, te je potrebno. Tanja, mi smo inače prešle na ti, tako da ako vama ne smeta, mi ćemo rado nastaviti razgovor na ti. Šta ti kažeš na liderstvo danas i kako to izgleda i šta se traži od lidera, osim da budu supermeni? Dobar dan svima još jednom. Ne bi generalizovala da postoji neki običajni stil leadershipa u ovom trenutku. Dovoljno je samo da svi pogledamo vesti pre godinu dana i sada predsjednika Amerike u liku gospodina Bajdena ili gospodina Trumpa. To su dva tako različita stila liderstva i tako je svuda praktično. Ono što jeste činjenica da lideri koji su više ovako autokratski nastrojeni, ne samo autoritativni, nailaze na veću pažnju javnosti, verovatno zbog nekog emocionalnog naboja koji je reakcija ljudi, da li su oni ljudi koji podržavaju ili ne, takvi lideri izazivaju. Ali ono što je, tako da mislim da se neko prilagođavanje ovom istorijskom momentu na svetu definitivno već dešava. Ipak smo mi ljudi humana bića i znamo da se prilagođavamo, ali ono što karakteriše ovaj trenutak definitivno je da nikad nisu bile ovako brze promene. Geopolitika je neverovatna, vesti se menjaju u toku sata, u toku dana, a ne na dnevnom ili mesečnom nivou. Voditi biznis i voditi ljude u takvim vremenima zaista je jako teško. Drugo, tehnološki napredak, ovo čemu smo jutros pričali, AI, izuzetno intenzivno, stavlja se pritisak da ljudi moraju sve da znaju, da brzo nauče i tako dalje. Onda informacije brzo teku, ali i dezinformacije. Ne smemo zaboravimo cyber kriminal koji je veoma prisutan. Tako da tolika količina svih tih promena koje se brzo dešavaju stvara veliki pritisak na lidere da pomisle da bi trebalo da budu omnipotentni, da čovjek može kao lider sve da reši i da vedri i da oblači, što mislim da je jako pogrešno i da je naprotiv potrebno da čovjek zadrži svoju dozu humanosti, da veruje u sebe i ono što karakteriše ovaj svet jeste velika neizvesnost, a u trenucima neizvesnosti mislim da je najbitnije da budemo zajedno i da podržavamo jedni druge. Tako da, eto, tako nekako vidimo ovaj trenutak. Da, pa eto, negde da postavimo scenu, da vidimo Nataša šta ti kažeš, pa da onda krenemo da diskutujemo, prosto da vidimo kako ko vidi liderstvo danas. Ja sam fascinirana prvo. Šta ste ove rekle i uopšte stil izlaganja. I sad ajde budi pametna. Rekla bih usporavanje kao ključna reč, upravo zbog tempa života i toga da smo konstantno preplavljeni i važnost konekcije ljudi međusobno, znači lidera sa svojim timom i sa svim stakeholderima, u nedostatku srpske reči, ne zamerite, pričam engleski više nego srpski svakodnevno. I rekla bih ključna reč po meni je humble, poniznost. Kod lidera poniznost. Sad ti si pomenula velike face i američku političku scenu i s tim baš ne rezonujem. Ali potrebno i to, ne kažem. Znači, negde je stvar balansa i ličnog pristupa. Iz mog iskustva, neko ko dolazi iz pozicije control freaka i potrebe da sve držim onako na oku, smatram da je pristup ogledalo pre nego lupa. Znači, okreni se i pogledaj
u sebe, nego da kontrolišeš druge, uspori i napravi prostor i sebi i drugima za refleksiju, za usporenje, za predah, pa odatle kreni. Eto. Da, i nekako na razne načine opet se vraćamo tom nekom čoveku, jer eto, to nam je negde okosnica danas, pa ću da vas pitam baš, evo da ovo što je Tanja rekla, što je Nataša rekla, baš zvuči nekada se očekuje taj lični branding lidera, ali baš onako da bude to, da je tough, da drži pod kontrolom, da ima harizmu, ma šta to značilo i tako dalje. A onda sasvim je moguće da imamo ljude koji su tako nekako došli dotle da imaju neke svoje drugačije i vrednosti i pogled na svet i kako bi oni stvarno. I onda, ajde sad, ja neću da vas prozivam više, sad mi je bilo bitno onako kao da vam kažem da bismo počela stvarno koja osjeća da želi da, koliko je nekad, šta mislite vi, teško odgovoriti zahtevu okruženja da izgledamo nekako kao lider, a s druge strane pomiriti to sa svojim nekim ličnim vrednostima, autentičnošću i ostati onako veran sebi u okruženju koje tebe očekuje da si nešto možda drugačije. Dakle, ta borba unutrašnja, ima li toga? Kako to izgleda? Mislim, ako mogu, jer ja mislim da autentičnost nekako nije nova moda, da je to zaboravljeni standard. I da ja bih volela da prenesem poruku, ja stvarno sa tim nikad nisam imala kompromise. Prosto smo svoji, takvi smo kakvi smo i ranjivost nekako za mene nije loša, nekako daje snagu i samopouzdanje i nije mana, nego, kažem, pokazuje osnaženje. S druge strane, stvarno mislim da uspeh bilo kog lidera je usko povezano sa tim da radi u sredini koja deli vrednosti koje su njegove lične. I sa tim ne treba imati kompromisa. Ja moram da priznam da sam bila vrlo principijelna u svojoj karijeri. Meni su ključne vrednosti vrlo jasne uvek bile i to su i odgovornost i poverenje, integritet i saradnja i sa tim stvarno nisam bila spremna na kompromise i moram da priznam da se isplatilo. Kad se okrenem unazad, prosto rezultiralo je nekim divnim sredinama u kojima se radilo i nekim divnim kontaktima koji su se zadržali i koji su verovatno prešli iz poslovnih u privatne. Tako da bi ja ohrabrila ljude da budu svoji. Da, i ovo je divno. Ja moram da kažem, nekad se desi u razgovoru sa klijentima da čujem rečenicu ne mogu da pokažem empatiju misleći da sam slab, iskoristit će. To se nekad dešava, a nažalost dešava se i to da ljudi razviju ozbiljne bolesti pa je završena nekim intenzivnim negama zato što za razliku od Silvane su ozbiljne kompromise pravili sa onim u šta ja verujem i okruženjem i vrednostima u kojima radim. Tako da eto, što bi se rekla, samo malo primjera iz prakse da nekako isplati se, ako ništa drugo ostanete zdravi, a da ne pričamo o svim drugim divnim stvarima koje su spudes. Ja stvarno mislim da iskrenost uvek bolje prođe od čiste fasade. Stvarno mislim. I da je dugoročno to ispravan put. Evo ja bih da se nadovežem. Ja sam bila neko ko je istraživao očigledno, to iz tog uvoda, tražeći se i oprobavajući različita okruženja i šta su to u stvari neke moje vrednosti, s čim rezonujem i s čim ne. I prosto je i kako sam se sama menjala, tako je okruženje u kome bi se našla i održala bilo drugačije. I rekla bih, apsolutno fasada je neodrživa i da, kompanija svašta stavlja pred lidera. Rekli smo ovde, već je bilo pomenuto Superman, uključujući da podržavate svoj tim na najbolji mogući način i da ih, da kažem, orkestrirate tako da se postignu često neki vrlo visoko postavljeni ciljevi, a vi ste isto to, samo čovek i vama treba podrška vašeg lidera. I nekako
da treba imati hrabrost biti svoj, biti autentičan i nekada ta poslovna okruženja ne podržavaju to, ali kad se pokaže neka iskra i kad je čovek baš usidren i snažan dovoljno da bude svoj, bez obzira na okruženje, ako to nije na neki način da se bije, da je konkurencija, nego da je u miru, to apsolutno rezonuje i ja verujem da takva osoba bude spontano, da kažem, harizmatična i ljudi se jako dobro osjećaju u okruženju takve osobe. Tako da, ali kažem, treba hrabrosti biti svoj, po meni je to neko istraživanje doći na to mesto. Ali da je udobno, apsolutno je udobno i ljudi jako lepo reaguju kad i kao lider pokažete ranjivosti da ne možete i da vam baš treba njihova pomoć, da dođete do nekog ili kad se očekuje da brzo donesete odluku, to je tu super trendy, speedy execution, fact-based decision making, ali nekad ne možete. I onda je jako lepo tražiti pomoć, osloniti se na svoje ljude ili na svoje pirove i ljudi odreaguju na to kad ste ranjivi. Da, i što reče Nataša, potrebna je velika hrabrost. Ja volim to pa još dodatno da ubacim u metaforu, pa da onako baš zvuči. Potrebno je mnogo hrabrosti da budete goli pred svojim ljudima. Jer kada ste autentični, odnos ste se stvarno ponudili. I to je jako važno da razumemo da svi mi koji smo se danas ovako obukli, ponekad idemo u toalet, znate, isto kao i naši ljudi. I onda je to, na kraju budemo svi ti ljudi. Tako da, Tanja, šta bi ti dodala na temu autentičnosti? Pa evo šta bih dodala, mislim, mogu potpuno da se složim s ovim što su Silvana i Nataša rekle. Mislim da je prosto neophodno da čovjek bude autentičan i svaki čovek, bez izuzetka, a posebno čovek koji je lider. Zato što čovek koji nije u miru sam sa sobom, ne mogu da shvatim kako takva osoba može da bude u miru sa ljudima oko sebe i kako može da vodi ljude oko sebe. Takođe čovek koji nema mir svoj unutrašnji, ne priznaje svoju sopstvenu originalnost kao dovoljnu i kao dobru, ne znam kako bi takva osoba mogla da stekne poverenje drugih ljudi i da inspiriše druge ljude. Sad, možda samo par minuta vezano za autentičnost, to je nešto kao sad unutrašnje, mislim da je za to jako vezan i pojam integriteta. Šta je ono što mi ka spolja odašiljamo i to kroz neko dugo vreme. Znači da tu postoji neka konzistentnost koja potvrđuje to poverenje koje mi i nudimo i očekujemo. I sad, o tome nekako izašao iz mode taj pojam iz integriteta, sve više se priča o ranjivosti. Ja moram da kažem da ja nisam neki ljubitelj pojma ranjivosti, zato što ga ljudi često vezuju za to da to znači neko bezrezervno ogoljavanje, deljenje svega i svačega, svoje privatnosti i tako dalje i brisanje nekih granica. Mislim da to uopšte nije dobro i nisam taj tip, ne slažem se sa time. Mislim da čovjek treba da drži svoju autentičnost, ali i da drži svoje nekakve granice i u principu kad pričamo o ranjivosti, na ranjivost gledam kao na neku dozu humanosti. Znači u nekoj razumnoj meri, odnosno i neophodnoj meri, da je potrebno da budemo ljudi, mislim, ništa više od toga, ali moram reći da mi sad ovako kad pričamo, naš četiri, mislim evo i vi učestvujete, tu ste zajedno sa nama, to sve deluje kao lako i pošto onako tu su nekako uključeni pojmovi etičnosti i tako dalje, a ljudi često imaju za sebe pojam moralne superiornosti, mislimo da smo nešto bolji nego što jesmo. I to sve ovako deluje lako, ali u praksi moram da kažem da nije baš tako uvek jednostavno biti uporan u svojoj autentičnosti, ali svakako mogu da se složim sa početnom tvojom rečenicom da se to uvek isplati biti ono što jesi. Tako da u svemu pa i u poslu. Tako je nekako i ta ranjivost baš u smislu baš u smislu toga što Nataša reče, ja ljudi ovo ne znam, meni se ovo prvi put dešava, ja nemam iskustva sa tim, ajde zajedno ćemo. Dakle, u tom smislu da kažem, ja se stvarno izvinjavam, greška. Ono što sam vam juče rekla, nisam imala potpune informacije, ispostavilo se da umesto desno moramo levo i to je sasvim okej. U tom smislu ta ranjivost je negde jako važna i sad bih nekako se nadovezala, Nataša nekako uvela te timove
ti supermeni i to liderstvo, pa smo stalno učili moraš da vodiš tim, moraš da vodiš, ali da svakog svog pojedinca znaš u glavu i šta ga motiviše i šta ga demotiviše i koje poslove voli i kakva iskustva ima i kako da mu daš feedback. A opet se vraćamo tim nekim timovima i koliko je bitno napraviti tu zajedničku kulturu i to sve nekako uvezati. Pa je li to sad neka borba ili je to onako potpuno logičan nastavak jedno na drugo? Jer je ta personalizacija vođenja, a sad sve više pričamo o nekom sistemu, o timu, o nije bitno ko je, bitno je da mi i tako dalje. Šta vi kažete? Ima li tu neke borbe ili je to zajedno? Evo, ako dozvolite, meni se čini da to ne isključuje jedno drugo. Zato što i da nekad mi u pitanjima i u dilemama koje ispred sebe postavljamo, mi sami napravimo u startu da li personalizovano ili timski. Znači, a ne mora da bude ili, nekad je i. Znači, to vidim kao neke komplementarne sisteme. Naravno, svako ko radi u timu, makar i kao pojedinac nešto doprinosio na svoj specifičan način, kao što svako i doprinosi ili bio poseban u nečemu u okviru tima i makar neko kao individualac napravio nešto što ostatak tima ne može, dok čovek sedi u timu, to je timski igrač i to je deo tima. Ali ono što je za svakog lidera jako bitno da razume jeste da svaki pojedinac ima na putu postignuća potrebu i da za sopstvenom autonomijom i za pripadnošću. I sad ovako interesantno na engleskom, mislim, to mi je sad došlo, achievement, autonomy, affiliation, lako može se zapamti kao 3A, znači da svako, da se ne ponavljam. Dakle, nekada je pravi lider mora da osluškuje svoje ljude, da priča, da sluša, da to što sluša zaista i čuje i da vidi kakva je dinamika u timu. Nekad ćete primetiti da kod nas postoji slično se sličnom raduje. Iako mi svi za sebe pričamo da smo jako otvoreni i tako dalje, ali ljudi vole da se povežu. Pa onda nekada iz velike želje za pripadnošću nekada se guši pojedinac, zato što jednostavno i takođe, to mi je tako, ti paradoksi su mi zanimljivi. Često ljudi koji najviše pričaju protiv silosa su najveći promoteri istih, zato što imaju potrebu za zajedništvom, za pripadanjem. Ali to i jeste, kao i u svemu, i u liderstvu, i u priči o pojedincu i timu, uvek je važna mera. Praktično da lider gleda, osluškuje i da se da prilika svakome. I možda evo sad mi pada na pamet, recimo, kada pričamo o tom individualnom pristupu. Znači, u mnogim kompanijama, pa eto i u našoj, postoji instrument radnik godine ili bonus za neki izuzetan rad i tako dalje. Mislim da je jako važno da se, ako već u kompanijama u kojima bilo ko od nas radi, postoje takvi instrumenti, da se zaista pristupi na pravi način. Da to nije kao, sad prošle godine je dobio jedan iz jednog odeljenja, sad će iz drugog, nego da zaista dobiju nagradu pravi ljudi koji to zaslužuju. Tako da u suštini, bitno je samo da lider ima svest o tome, da je važan i tim, ali da je u timu ipak svaki čovek ima svoju posebnost i da te posebnosti treba negovati i razlike iz razloga što tim je dobar, nosi zajedništvo, ali razlike pojedinaca su jako dobre zato što različite perspektive su te koje nam stvaraju šansu da napredujemo. Da, i baš nekako to što je neko različit često se vidi kao slabost, vidi on ili ona nisu kao mi, a zapravo ako se samo otvorimo i shvatimo da je to baš onaj ugao kao mi ostali ne pokrivamo, to preraste u neku našu snagu. A sad evo da sad ne pustim vas dve da odgovorite na isto pitanje, sad ću da vam dodam malo. da ne budete spremne. A sad prosto svi smo svesni toga, pa evo i u sali već imamo ljude koji pripadaju onim nekim milenijalcima, Gen Z i tako dalje. Znači sad ti ljudi su drugačiji od onih ljudi kakvi smo mi bili i kako su nas naši učili, i moj prvi šef i ja danas i moji ljudi. Znači to se sad sve nekako malo pomera i nekako
ja uvek kažem, kad bismo se samo malo otvorili da učimo od njih, a ne da ih kalupimo u ovo gde smo mi danas. Kako je to sad, ne znam, da li ćemo Ericsson, Porsche, ajde, ko bi prvi hteo, ali prosto kako to? Kako sa tim divnim, novim, mladim ljudima koje često tako gurnemo samo zato što ne rade onako kako su nas učili? Da, ja sam se malo raspitivala pred ovaj panel i pričala malo više sa Gen Z pripadnicima i oduševljena sam kakvi su vispreni i vrlo ambiciozni i smatram da imamo predrasude o njima i da apsolutno možemo da učimo i isto tako i njih da učimo. Naravno, kako ide vreme, svako vreme donosi neku svoju specifičnost i stvari se transformišu i tako se sada dolazi do preklapanja jednog i drugog i ne može da bude ni po našem, ni po njihovom, niti treba da se tako, da kažem, polarizujemo, nego upravo ta razmena. Tako da sam juče pričala s jednom fantastičnom mladom devojkom iz Irana koju sam upoznala u Danskoj i koja recimo kaže kako je njoj važno, kako vidi da mi ne platimo društvene mreže ili ne one koje ona prati, kako je važno važno je da priča i voli da priča o trendovima. I onda sam se ja malo, ajde da čujemo o trendovima. I pitala sam je šta ona misli o svojoj generaciji, da li ono u što verujemo mi, a to je da su recimo neodgovorni, nerezilijentni, da previše su entitled. I od svega zapravo se složila sa time da neki od njih, u zavisnosti od ličnog odgajanja u porodici, nemaju istrajnost i potrebno im je više ih podržati kroz te izazove. Tako da kažem, eto, u kompromisu, to jest u tom deljenju je negde po meni rešenje, jer apsolutno imamo i šta da naučimo i šta da im pružimo. I otvoreni su da čuju. A i mi treba da se otvorimo. Ovo mi je pomoglo da malo oslušnem. Da. I ja mislim da je saradnja neophodna. I vrlo često, mislim, i kolege koje rade sa mnom znaju za tu moju metaforu koja mi je jednom pala na pamet i usko je vezana za našu delatnost. Ja stvarno mislim da ti mladi imaju Porsche u rukama. Imaju tu energiju, snagu, moć, brzinu, hrabrost za inovacijama i jednu dostupnost tehnologijama, ali im nedostaje iskustvo i mudrost da sa sigurnošću upravljaju tim jakim vozilom. I u tom smislu mislim da je ta saradnja neophodna, jer starije generacije će dati neku mapu puta, pokazat će im kako određene prepreke lakše da savladaju, a s druge strane donose ozbiljno gorivo za budućnost. Bože, kako divne metafore. Hvala ti, Silvana, za ovo. Mislim da smo svi mogli to sada nekako da vidimo. Ja sad, da li je u pitanju roditeljstvo ili liderstvo, ali često se priča sad, ja evo nas sve svrstam u neku našu generaciju, nije baš da smo, ali ajde, u tu neku sendvič generaciju. Kao odgajani smo na jedan način, a treba da vodimo ili da to da budemo roditelji na neki drugi način. I to stvarno jeste neka, znači nešto smo naučili i mi smo puni nekih mora se, ne sme se, tako se radi, zna se kako je. Dakle, prosto nekih životnih pravila koje su postale naše 100% istine. Či mi stvarno mislimo da tako mora. I onda dođu ovi neki novi mladi i kažu, a što? Baš ne mora, što ne bismo ovako. I sad ako u to sad ubacimo ovaj trenutak o kome smo pričali, o tom nesigurnom i kompleksnom i nepredvidivom svetu koji je potpuno nedefinisan, ta količina informacija sa kojim smo i dezinformacija sa kojima baratamo, onda stvarno dolazimo do one sjajne rečenice koja glasi veruj procesu. I da je liderstvo danas stvarno, sad da kao Nataša dealing with uncertainty, ali kao kako se nosimo sa nečim što ja ne znam kako će na kraju da izađe, ali daj da verujem da će biti dobro. Mislim, sad da spitam stvarno lično. Dakle, koliko je teško nešto što očekuje neki rezultat koji smo budžetirali prošle godine u nekom tom Excelu, koliko je teško verovati da procesu, da čak i ako nije kako mi mislimo da treba, jer desilo se nešto, možda na nekom drugom kraju sveta, ali uticalo na nas, na naše poslovanje, kako verovati tom procesu da će na kraju sve biti dobro? Šta vi mislite?
ovo je teško, neće ni jedna. Evo, mogu, da. Jesi želela da... Da. Ajde. Evo, duboko sam uzdahnula. Da, ja sam naučila da budem velika ljubiteljka procesa. Opet od toga da sve nešto kontrolišem. Jer sve to dovodi neviđen rast. Evo, sudit ću se, primer. Nije Excel, ali vrlo svež primer. Ericsson, firma iz koje dolazim, je neko koji gradi mobilne mreže. Znači, neko ko omogućava da dva telefona međusobno komuniciraju. Sve što je između, mi to obezbeđujemo. I desilo nam se skoro da dođe do pada mobilne mreže više od 5 sati. Sad zamislite vi koliko smo svi navučeni na telefone da vam ne radi ni glaso, ni pristup internetu. Katastrofa. Plus vi imate operatorima, tu ide First Responder Networks, hitna pomoć, policija. Znači dešavaju se saobraćajne nesreće i dešavali su se, nažalost, za vreme pada mreže takvi incidenti. U pozadini svega toga vi imate ekipu inženjera i naravno sad i tu razne menadžere, razne nivoje menadžere, jer to je ozbiljna eskalacija i to s naše strane i sa strane korisnika. Ogroman pritisak i u tom jednom trenutku se pred klijentom otkrije da naša dva interna tima, znači neki R&D koji razvija i neki u lokalu koji pravi neke pečeve, nisu bili u saglasnosti. Kakva sramota, kakav debakl. Međutim, sve je to ispostavilo se kad vi uradite statistiku, 45% takvih pada mreža su samo ljudska greška. Znači, pogrešno pritisneš dugme, ne javiš ovom da ćeš da probaš da testiraš bateriju, pa ćeš da isključiš struju. I želim da kažem, bilo je jako bolno putovanje. Naravno, tu su i nekakvi penali, znači gubitak poverenja i tako dalje. Ali to je bilo takav jedan šamar i podsticaj da se pokrene inventivnost ljudi, da se osmisli neki potpuno jedinstven pristup upravo tom klijentu, da se izgradi poverenje. I sada ako smo ovde bili pre tog velikog pada, mi smo sada zajedno ovde. I neverovatno šta se iz toga razvilo i upravo je ta žena koja je glavna odgovorna, da kažem, se okrenula unazad i rekla kako je bilo dobro u stvari što se i taj detalj otkrio, kao sram vas bilo, da li je to moguće, takva firma. Međutim, eto, dešava se i u poslovnom okruženju i u privatnom i zaista verujem, i tu ću da podelim jednu rečenicu koju sam naišla, be open and receptive for all flavors of life. Jer koje god iskustvo dobijemo, ono zapravo služi nama. Bez obzira kako nam izgleda u tom trenutku. Znači, kad se osvrnemo kasnije, to kasnije može biti 5 godina, može biti 10, zapravo nam služi. Što bi Metallica rekla, open mind for a different view and nothing else matters. To je otprilike, da, meni omiljen stih. Pa to što kažeš, Miro, ako ne ide baš kako želimo, ali kad ne ide kako želimo, to nas natera da sednemo i da razgovaramo i da razmišljamo. Jer kad ide kako želimo, stvari se često ponavljaju i mislim, nema tu nekog rasta. Možda ima rasta u smislu profitabilnosti, ali nema rasta u načinu razmišljanja, u organizaciji. Nekad je potrebno da se desi neka kriza da bi ljudi počeli da razmišljaju i da izađu iz nekih okvira. Tako da razgovor, znači mislim da je to jako važno i kod situacija koje su neke nepredvidljive. Bitno je da imamo dobar tim, a šta je dobar tim? Dobar tim je ljudi kakvi jesu. Mislim, nema sad ni čarobnih timova kao što nema ni čarobnih lidera, ali prosto da smo otvoreni i iskreni šta god da se desi, kakva god da je situacija, kao što na početku godine mi damo nekakve ciljeve, i upitamo se međusobno da li svi želimo da idemo u istom smeru i odgovorimo da, opet na tom putu i u tom procesu o kojem je Nataša pričala, nekad moramo i zastati pa videti da li i dalje želimo da budemo na tom putu, da li i dalje gledamo u istom smeru. I ako i dalje gledamo, a stvari ne idu kako treba, da razmislimo šta valja uraditi.
Da, i ono što kažu često neki procesi, procedure, pravilnici zapravo nastaju kao odgovor na incidente koji su se desili. Mi prosto ne možemo sve da predvidimo i nekako ta svest da negde ćemo stići i zapravo tu dolazimo do one psihološke sigurnosti koju toliko često pominjemo i to da se ljudi stvarno osete da su to i da pripadaju i da zajedno ostvaruju. A šta ćemo sa tim greškama? Mislim, znate ono kad kažu slobodno pitaj i ljudski je grešiti i onda kad neko pita kaže pa to do sad trebalo već da znaš. Dakle, kako se odnosimo prema tome kada se stvarno desi neka greška? Ono što kažu, bez konflikta ne bi bilo ni napretka, ne bi bilo ni nauke, ali nekako ne volimo kad nam se greši baš u našem timu. Kako to izgleda? Mislim, ja moram da priznam da sam ja jedan od pobornik procedura, procesa u našoj kompaniji, ali isto tako mislim da se život dešava, da se dešavaju krizne situacije u poslu i da mi svi treba da shvatimo da moramo da se prilagodimo i možda da promenimo taj proces i da promenimo tu proceduru, jer je to nekako došlo neko novo vreme, neki novi izazov. Tako da ja jesam pobornik procesa, ali isto tako sam vrlo spremna da ih menjam da bi se unapredio. Ali to isto znači da se i lider menja i da lider mora da se prilagođava. Ti si spomenula generaciju Z pa rekla i vi stariji morate da se menjate. To je neka poruka nove generacije i mi stariji moramo da osvestimo da prosto nešto, način na koji smo se ponašali ili radili pre 15 godina zapravo ne bi trebao da bude isti kao način na koji vodimo timove u ovom trenutku i to je ozbiljno suočavanje. Znači, moraš da se promeniš, adaptiraš i prilagodiš. A greške su prosto sastavni deo toga. I to... Ja stvarno sad kad si izgovorila to, morao si to da znaš odavno, za mene je zastrašujuće i mnogo više govori o onome ko šalje tu poruku, nego o onome ko prima, jer ja imam 55 i stvarno mislim da grešim, imam pravo na sopstvene greške i da i dan danas učim i meni je to prirodan proces, nije osuđujuće pogrešiti. Pa da, i to onda se opet vraćamo na ono autentičnost i na ono ja znam da ne znam. Ja sam imala tako neke klijente koji su sebi u potpisu stavljali rešavač problema i onda kada smo tako radili shvatili su pa da ne moram to baš, ne moram sve da znam, ne moram ja svaki problem da rešim i okej, ponekad i ako nešto pogrešim. Nataša, činilo mi se da želiš nešto da dodaš, jesam u pravu? Da, još dok je Tanja pričala sam stavila no blame culture. Koliko je važno da i treba stići dotle, da je atmosfera u kompaniji takva da nema nekakve odmazde, da nema nekakvih kazni. Sad jedna je stvar ako se napravi nekakav, da kažem, neka smislena, namerna greška, compliance breach, jel? To je potpuno druga tema, ali ovako nešto u toku rada, neka nehajna greška, ljudska greška, da ljudi treba da se osjećaju sigurno, čak i da su možda podstaknuti da ih prave. Jer nekim ljudima je to zastrašujuće, ima puno nas koji smo perfekcionisti i to treba, kao daš sebi intelektualno dozvolu da praviš greške. Ja sam bila puna nalepnica okolo, imaš dozvolu za grešku, pohvali sebe danas, ali nekako intelektualno imati to i doživeti ga, zaista ga emotivno sebi dati je potpuno drugačije. I onda, hoću da kažem, po meni te nalepnice i te poruke kod mene ne rade. I zato ti si dala divan primer. Juče sam vam rekla idemo levo, a evo danas zapravo znam da idemo desno, nisam imala sve informacije i da se izvini lider kada pogreši, da vodimo tim primerom i da podstičemo ljude i kad naprave, da ih, da kažem, utešimo na neki način, sad ovo zvuči malo roditeljski, ali da im napravimo taj prostor da kažemo, ok, dešava se, ajde podeli, da ih ohrabrimo da podele šta se desilo, jer u tome je čar, to je ono što je dragoceno, da i drugi vide da je ok da se greši i u stvari je dragoceno da učimo iz toga. I onda to može da rezultira i promenom procedura. Da, i to primećivanje da se desila greška, da nije to nešto, neki slon u prostoriji ili da smo nešto podvukli po tepih je takođe važno, kao što je važno, a to često zaboravljamo,
a to je zato ta sandvič generacija, dobro se podrazumeva, a kad nešto ne bude valjalo, ja ću ti reći. Dakle, nekako da ne hvalimo samo rezultat i samo postignuće. Nekada je mnogo važnije pohvaliti način na koji je neko stigao do tog rezultata i koja je to lična snaga kao hvala na inovativnosti, na posvećenosti, na upornosti. Jer ono što želimo da nam živi u timu nekako je važno da mi primetimo. Jer ako mi ne primetimo, onda znači nije ni važno. I sad, negde za kraj, pošto vole bi da ostavimo malo pitanje za publiku, nadam se da ima pitanja, Damjan ima. Najavila sam im čisto da znate ovo poslednje pitanje, a stvarno bih volila onako ono što kažu koja je vaša svrha. Često ima ljudi koji tako ne zna šta je moja svrha, jer ta reč svrha deluje tako kao jako ozbiljno i veliko, pa ajde da negde to prevedemo što bi se reklo kako želite da vas pamte, šta želite da bude vaša zaostavština jednog dana kada možda se bude pričalo o vama u organizaciji s kojoj ste otišli, pa kaže, znaš, bila je ona jedna, što je ona bila? Pa evo, počet ću ja ako mi dozvolite. Ja stvarno što sam duže u poslu, to sam sve više fokusiranija na mentorstvo i podršku zaposlenima. Nekako sa iskustvom sazrete i poslovni izazovi se podrazumevaju. Prosto zasučite rukave i krenete da rešavate određeni poslovni problem i naša je sreća da se ne bavimo operacijama na srcu, nego radimo biznis i za mene u biznisu ni jedan problem nije tako strašan i drastičan da ne može da se reši i kada stvari postavite tako onda ste mirni. Ali ono što treba da bude zaista amanet svim liderima je da se pozabave time kakve mlade ljude kreiraju iza sebe, koliko ih inspirišu, koliko se njima bave i to je nekako meni postalo u poslednje vreme svrha. Zaista sve više razmišljam o tome koliko svoje energije, vremena ulažem u neke mlade ljude. Ja znam da je liderima, posebno sa dugim iskustvom, izuzetno teško da pronađu vreme i posvete se mladim ljudima, ali verujte, vredno je. Prvo divno, to je nešto onako što kažemo, to je kad pričamo o toj future fit i o onoj divnoj reči koju svi obožavamo, sustainability, ali to vam je održivost, mislim, gde će ovo dalje da ode kad nas ne bude bilo, tako da je to negde jako važno i što smo nekako svesniji da oni su ti koji negde dolaze, onda to nekako ima neku težinu. Da, mi treba nesebično da delimo i svoje iskustva i svoje znanja i to je nešto što bi trebalo da se podrazumeva. Pa da se podrazumeva, ali kako ću ja kad njima sve kažem, onda će da me zamene. Pa rekla sam vam, to je ta autentičnost. Ljudi ne treba da imaju strah od toga. Mi treba da damo ono što mi mislimo da je added value, neka vrednost koju prenosimo na druge. A posledice nosite, kakve god da su. To je ta vrsta principijelnog pristupa tome i ja stvarno bila sam nekada i sada vrlo spremna na te stvari. To je sasvim legitimno i u redu. Hvala puno, Silvana. Koje su vaše svrhe, drage dame? Pa razmišljam naravno u svrsi života mnogo i često, ali onako nekako uvek završim sa time da se osjećam dobro sa time da živim svoj život, da budem prisutna gde god da sam i šta god da radim, da prosto budem uključena u svoj život. I nekako to mi je dovoljno, znači jer gde god da se nalazim ljudi su oko mene, da li je to moja porodica, da li su prijatelji, da li je firma, meni je stalo da probam i stvarno se trudim da doprinesem svakoj zajednici u kojoj sam. Znači čak i u ovom trenutku ja se trudim da dam svoj doprinos, pa sad šta će od toga ispasti, znači to mi je važno, da se trudim da svojim bićem dok sam na ovom svetu doprinesem da svet bude neko
naprednije, bolje, drugačije mesto. Tako da, naravno, i mislim, lepo je kad se dobije neka povratna reakcija, bilo od svog deteta ili od prijatelja ili od mlađe kolege, kad vidite da to ima, onda to je smisao. Znači, kao što je meni nekad neko bio role model, pa ako možeš ti to danas nekom drugom, ta ljudska podrška, to je to. Da, vraćamo se na, nekako ne vraćamo se, nego se stalno držimo tog human toucha i human-centric approach o kome smo jutros pričali. Divno. Nataša? Slično bih rekla nekako. Možda drugim rečima. Prepuštanje i poverenje životu. Bukvalno biti kanal s tim velikim poverenjem i sijati na taj način. Biti prepušten da se stvari odvijaju i ko-kreiraju. Kao ono kad sam došla pa sam rekla sad će neka magija, napravit ćemo neku magiju. Kad smo u sebi i prepuštene, bez tolike kontrole, planiranja. Eto, to je nešto čemu težim i verujem, čvrsto verujem da kroz to dajemo vrednost. I apropo ovom mlađim generacijama, ali isto tako svim ljudima sa kojima stupamo u interakciju, to svojim prisustvom, ukorenjenošću, jer sve je onako neka promena, neki ples. Eto. Završili smo sa plesom i sa magijom, zar to nije divno? Tako da ja bih rekla da smo mi AI spremne, pošto je to bio ključni preduslov da bi se uopšte AI uključio da zadržimo tu ljudskost, a ja mislim da ste imali priliku da čujete tri onako vrlo autentične i tople priče, liderske, a pre svega snažne priče, ovo su sve tri dame sa snažnim energijama, ali ajde da vidimo šta ste nas pitali, odnosno šta ste njih pitali. Damjana, mogu da te zamolim? Joj, moram skinem naočare, ja imam 52. Vaš savjet za buduće lidere, šta je to što bi postavili kao osnovnu vrednost koju se moraju držati u tom poslu? Pa nekako možda ovo, što kažete, posljednje? Ili će biti, vi ste dodali nešto? Ja bih dodala učenje. Učenje i samo učenje. Uvek, stalno čovjek uči dok je živ. Ako je čovjek spreman da uči, ako je čovjek otvoren, nema šanse da ne uspe. Da, ali ajde sad zanimljivo pitanje, kaže, a pričali smo o generaciji Z kao ljudima kojima smo mi lideri, a kako njih vidite kao lidere? Šta mislite, koje su to vrednosti koje će oni kad budu, pričamo sad o hijerarhijskim liderima, pa što ja volim da kažem da svako može da bude lider na poziciji na kojoj jeste, da bude šampion toga što radi, ali ajde sad da pričamo o ovom liderstvu. Kakvi će oni biti, šta mislite? Ja stvarno mislim da mi previše dramatizujemo nove generacije. Da, to jeste nova generacija, ali ja stvarno mislim kada svi sve to ogolite. Generacija ima određene karakteristike i svoje jedinstvene potrebe i očekivanja, ali, mislim, dosta vremena provodim sa mladim ljudima. Kada vi imate iste vrednosti, onda uopšte nije previše problematično raditi sa mladim ljudima. Nisu oni nikakvi vanzemaljci. Isto tako kao što mislim da kompanije trebaju da kreiraju kulture koje ne podilaze samo generaciji Z i milenijalcima, nego je kultura kompanije za sve. I za ljude srednjih godina i isto tako za naše starije kolege koje su po mom mišljenju nekako neopravdano skrenute sa strane, a dele takvo iskustvo i mudrost. Mi smo svi zapravo ljudi i zato se mi vraćamo na bazne vrednosti. I kad vi u kompaniji šerujete te vrednosti i svi ih delite, bio neko stariji ili mlađi, sasvim je svejedno. Mnogo se lakše komunicira. Da, i vraćamo se na vrednosti. Ovo što je Silvana rekla je jako važno. Ne znam kako je kod vas, ali često pričamo o toj nekoj diskriminaciji, nejednakosti, pa je sad da li je muško-žensko, da li je Gen Z-evi, da li je ovi, da li oni. Ali često zaboravljeno zapravo baš ovo što je Silvana rekla, tu najstariju generaciju koja je često diskriminisana baš zato što vidimo ih negde na izlasku. A zapravo to je jedna riznica mudrosti, znanja i iskustva. Pitanje u vezi sa naslovom panela. Da li se sećate nekog onako baš trenutka kada ste vi bili ili bila inspirativni lider, kada ste onako osetili da ste nekoga inspirisali? Se sećate tog nekog
trenutka ili faze? Pa evo, mogu ja da podelim sada sa vama, jer sam još pod jakim utiskom. Mislim, nadam se da neće to izgledati pretenciozno, ali u vašoj najavi pomenuli ste da smo mi u banci nedavno kreirali program za studente Pokreni svoju karijeru. I sada ideja toga je bila da malo podmladimo tim i da, pošto imamo ogromno iskustvo i stvarno banka je odlično organizovana, sve super funkcioniše, ali to znanje treba dalje deliti. I onda smo ušli u jedan opsežan proces, otišli na fakultete, na FON, na ekonomski, držali predavanja, organizovali program, mislim, da bi pripremili tu praksu kako bi ono trebalo da izgleda. I to je onako bio jedan veliki posao. I primili smo u corporate segmentu koji ja vodim 8 mladih ljudi sa obećanjem da ćemo posle 30 nedelja prakse njih 4 primiti za stalno. I bez ikakve garancije da će oni hteti da rade sa nama. Znači, naše je bilo da im prenesemo znanje, da damo nečega, da dobiju barem nekakav okvir u ovom svetu u kojem ulaze, pa da teramo dalje. Uglavnom, kako je taj proces prolazio, naravno, bilo mi je važno da čujem povratnu reakciju šta se to dešava i od svojih kolega iz korporata i od kolega iz HR-a, ali sam ja razmišljala, Bože, šta je to što ti mladi ljudi žele? Šta će njih opredeliti da dođu negde da rade, pa danas sutra da budu i lideri? Šta je njima važno? I onda sam shvatila da jedini način da to shvatim da razgovaram sa njima. Znači da su ti nekakvi odnosi između nivoa, sad neko je član borda, neko je praktikant, to više nekako je besmisleno. Jer mi ako hoćemo da dođemo do informacije i razmišljanja od nekog čoveka koji se nalazi na bilo kojoj funkciji, mi moramo da mu priđemo kao čoveku i da razgovaramo. I onda sam razgovarala sa tim mladim ljudima i ja sam bila prosto fascinirana. Ja sad ne znam ko je tu koga inspirisao, ali imala sam utisak stvarno nakon sastanka da smo se međusobno inspirisali, jer je razgovor bio onako baš otvoren i primetila sam ovo što je Silvana pomenula, da praktično nismo mi baš tako različiti. Različite su okolnosti u kojima smo mi stasavali i učili se, ali slične stvari mi tražimo u životu. Znači, šta su mladi ljudi rekli, to stvarno želim da podelim u nastavku vašeg pitanja. Njima je važno da, naravno, na početku karijere da što više uče, da dobiju tog nekog znanja iz branše u kojoj su se našli, ali jako im je važno radno okruženje, jako su visoko vrednovali profesionalizam na visokom nivou. Dakle, nisu oni uopšte nezainteresovani, što su često naše predrasude ili lenji i tako dalje. Naprotiv, oni žele da to što rade bude na visokom nivou i ono što me recimo oduševilo jeste što oni žele da budu uključeni od prvog dana. I tu vidim razliku i u njihovom sadašnjem početku i da će ih mnogo brže dovesti do toga da budu lideri. Jer oni kažu, ako ja dobijem malo nekakvog mentorstva i priliku da radim, ja mogu da doprinesem i oni su to stvarno dokazali. Ono što mi je takođe bilo interesantno, meni opet sad inspirativno, jeste ta njihova zahvalnost. Jer su ljudi zaista pohvalili one mentore koji su im najviše pažnje posvetili, ali vrlo bili kritički nastrojeni prema onima koji su imali manje pažnje i jedan od komentara je čak bio jedne koleginice, sada već, koja je rekla, meni kad neko da malo pažnje, ja vratim 10 puta više. I sad zašto da je to pretencijazno, mislim da sam možda i ja njima bila inspiracija. Na kraju sam njih pitala za feedback i oni su bili jako zahvalni što ih je neko pitao, što ih je neko slušao i što ih je neko čuo. Tako da u suštini mislim da je taj dijalog mora biti dvosmeran i konstantan i nekad, mislim sad izvinjam se ako malo širim, ali nekad lider misli da je taj koji bi trebalo da vodi, a ovaj koji je sledbenik da je taj koji treba sledi. Ali da bi leadership bio uspešan, paradoksalno, ali to mora da bude u stvari drugačije. Da bi lider dobro vodio, on mora da
sluša, da bi znao gde su ljudi i kuda žele da ide, na koji način možete ljude da povede ka cilju, a i sledbenici da bi sledili moraju da znaju koga slede. Tako da, eto, sad, mislim, malo sam se odgovorila na vaše pitanje, malo i proširila, ali mi je bilo nekako, baš sam želela da podelim sa vama. Ovi mladi ljudi danas su stvarno baš izuzetni i mislim da to što su toliko rasterećeni toga da se mora dugo čekati da bi se negde išlo, mislim da je to njihova velika prednost. Sad kako će se oni pokazati kao lideri, vreme će pokazati, ali imaju dobru osnovu. A nama ostaje da verujemo ovim našim mladima. Pošto smo već malo probile termin, ali ja se nadam da vam je interesantno, nekako vidim kako se nadovezuju teme. Ima mnogo pitanja, prosto hvala vam. Dame će biti ovde, ja se nadam još malo i u pauzi, tako da slobodno priđite. A ja eto želim da vas pitam, jer nekako pored ovog, sad ove i zahvalnosti i ovog servant leadershipa, zapravo od ovog pristupa kako mi njima da ponudimo, onda dolazimo negde do početka, Nataša kad se predstavila rekla to usporavanje, pa čak da završimo tim pitanjem, možeš Nataša ti, ali koja god da ima želju, kako usporiti? To je jedno od pitanja i time ćemo završiti. Hvala na pitanju, jer da se nadovežem i na prethodno. Mislim da je prethodno bilo kad si ti bila inspirativna liderka. I vrlo je jednostavno. Znači, samo posvetiti vreme. Bez obzira koliko smo mi svi sad, ne znam u kojoj frci i trci, mi svesno možemo da opredelimo neko vreme, da ga posvetimo sebi i da ga posvetimo drugom. I moje iskustvo je iznenađujuće kad posvetite samo sat vremena osobi svog tima. I to je bila neka forma coachinga, da postoje neki guideline, neka ideja vodilja i samo imate svesnu pažnju, ulazite u to bez predrasuda i bez toga šta je bilo pre i posle i da li ste u nekoj frci, privatno, porodično, kako god, samo ste tu sa tom osobom. Kakva se upravo magija dešava, koliko uvida ta osoba dobija o tome gde i kuda želi da ide i kako vi stičete uvid u to kako ta osoba razmišlja, šta želi, koje su joj potrebe, na koji način da podržite, da komunicirate, prenesete poruku. Potpuno je dragoceno i obostrano onako rewarding, opet mi nedostaje, izvinjam se, srpska reč. To je to. Vreme i zaustavi se, svesno se zaustavi. Nema druge magije, imamo 24 sata, ali imamo sposobnost da biramo čemu posvećujemo svoje vreme. Sad ima i raznih tehnika, jogu. Da. Disanje svesno. Ja bi se, izvini, molim te što te prekidam, nadovezala na to inspirativno liderstvo i ja moram da priznam da imam malo drugačiji stav vezano za to kad čovjek postaje inspirativan lider. Moje mišljenje isto tako mislim jednostavno, a to je onaj trenutak kada u kriznoj situaciji stanete iza nekog. To je inspirativni lider. Ovako mi možemo da pričamo. Ja stvarno mogu da posvetim vreme bilo kome. A da li ću stati iza njega kad nastane krizna situacija? To je taj trenutak kada se prepozna lider. A što se tiče ovog finog smiraja i strpljenja, potpuno se slažem s tobom, postoji različite tehnike i stvarno mislim da nam svima treba, i to posebno ovim mladim ljudima, to im treba, malo strpljenja, nigde se ne žuri. Ja volim da kažem, gradite temelje, ne jurite pobede, one dođu same po sebi onog trenutka kada se baza napravi. Hvala. Pa eto, nema lepšeg načina da završimo ovo nego s ovim spontanim aplauzom, tako da ja stvarno želim da vam se zahvalim na ovoj beskrajno prijatnom razgovoru i na tome kako ste se divno nadovezivali, koliko divnih poruka, verujem da ste i vi jedna od druge dosta toga divnih stvari čula, a svi mi zajedno pokupili, tako da hvala vam i na divnim pitanjima i na strpljenju. I ajde da nastavimo da pričamo, sada imamo sat vremena pauzu za ručak, pa ćemo onda nastaviti dalje. Hvala vam najlepše. Hvala vama.